gde ja stadoh ti produži. Svako od vas dobija nekoliko početaka rečenici i sam završava rečenicu. Rado, počet ćemo od tebe. Pravi muškarac mora da ima... Zašto se publika smeje? Pa, zato što očekuje neki simpatičan odgovor. A ne mogu, stvarno, verujte, ja bi prosipala bi se ja i dalje, nije sporno, ali ne moram baš to radim pred milionima. Kažu u Bosni kod mene para. Ne moram baš da se sad lupavam toliko, ipak je ovo multi gledana emisija. Muškarac pravi mora da ima srce. Ok, generalno mora bubreg i još neki organ. I da ima crne oči. Crne oči? Znači da uvikio srce svoje i ne kunite crne oči. A znaš da ne postoje crne oči? Pa može tamno brown, šta si zapravo? To je drugo, pa tamno brown je crne oči. Pa da bude tako malo mutan. Malo blato da bude oči. Dobro. Mutimo ga. Rado, druga rečenica. Opet ja. Pa idemo... Ajde, idemo mešano, idemo Rada, Sale. Mešaj malo, mešaj malo. Okej, mešaj malo, Sale. Kad me Ognjen Amidžić pozove u emisiju, ja... Odmah pristane. Dobar odgovor. Rado, ko nema sreće u ljubavi ima... U kartama. Jo, kod mene sve naopaka pitanja. Ko nema sreće u ljubavi? Ima. Pa ja nemam. Znači imam sreće u čemu? Aha, ne, izvini. Ko nema sreće u ljubavi, taj ima... Srce. Ima srce, ima dušu. I crne oči. Ko nema sreće u ljubavi, ne znam. Pa nema, zapravo nema ništa. Ima sve, ali nema ništa. Svako ima ono kog nema. Svako ima ono kog nema. Tako je. Da. Sale, Dejan i ja se razlikujemo po... Aj sad reci, znam da gleda. Već je ljut. On prati... Što si rekao da neće biti na koncertu? On prati sport, ja malo slabije. Aha, dobro. Rado, kad se pogledam u ogledalo, pomislim... Pomislim, zavisi kako kad. Ali uglavnom sam ovih poslednjih mesec dana. Na zdravlje, ovaj publike ti ja, okej? Gesundheit. Da. Hvala ti, spasio si me. A pa mislim kako vidiš, svaki put podočnici mogu da budu još tamniji nego što su bili. Ono, postoji još neka tamnija nijansa. Tamnija nijansa. Sale, u kafani od muzike uvek naručim... Samo za nju. Bila mi je ko gitara. O, dobro. Rado, kad se zaljubim ja... Kad se zaljubim ja, pa nisam se zaljubila, ja hoću da se zaljubim. A pa ću da ti kažem šta je bilo. Ali sigurno sam da će to biti neki odlepitis. Odlepitis. Skroz. Pa nije zaljubljivanje ako nije odlepitis. Tako je. Sale, neostvarena želja mi je... Bila arena, sad više nije. Kakav odgovor, bravo. Poslednje pitanje. Rado, najsrećnija u životu sam bila kada sam... Najsrećnija? Pa do sada su mi sreću stvarali samo neki poslovni uspesi. Kad god sam u Bulahidi, ja sam bila srećna. Pa dobro. Pa što da ne, mislim, to je Šta ćeš iskreno. više? Da. Za publiku sve. Sale, posljednje pitanje, najlakše se iznerviram kada? Kad mi Ognjen Amidžić postavlja pitanje. Kada neko ne poštuje moje vreme. Tako je. Da, Da, lepo odgovor.